Zdravo dragi šakovski prijatelji, dobrodošli u naš novi video. Opet malo igramo na internetu, 3+2. Protivnik nepoznat, sa relativno solidnim ratingom. Vama prvo zahvalno što činite da oba naše kanala, kako ovaj na srpskom, tako i onaj Chess Club Pobednik na engleskom jeziku, budu što je moguće kvalitetniji. I želim da se i u buduće družimo na poprilično dvosmerno aktivan način, kako bismo i mi dalje tu pomagali vama, ali kako biste i vi sugerisali da mi budemo što je moguće bolji. Evo, prihvaćen izazov u ovoj partiji. Inače igram na 3+2 kako bih izbegao da raznorazni pa ne treba ih nazvati ni šahistima, igraju na primjer top protiv topa na vreme. Tako da sa dodatkom od 2 sekunde sve to izgleda dosta drugačije. Dama G4, od sada isprobam jednu varijantu, blitz varijantu, koju ne znam da li će da uspe. Zapravo, dobra je za blitz ukoliko protivnik ne odigra nešto što treba da odigra. Skakač D7, ideja je kad odigram F5 da zatvorim tu dijagonalu, da mogu da uzmem skakačem nakon što on uzme ampasan. Naravno, ako crni ne uzme ampasan, imaće određenih problema. Ali dobro, nemojte ovo da radite u svojim partijama, ne pokušavajte ovo kod kuće, znate onaj slogan, je li tako? Tako da, ako uzme, ja mislim da ću dobiti partiju, ako ne uzme, bit ću u teškom položaju. Tako da, čisto sam u ovo ušao da bih vama pokazao par trikova, evo ga uzeo je skakač F6, da vidimo gde će dama. Sad postoji forsirani razvoj ovih skakača, vidjet ćete kakav. Znači na dama G3 prvo C4 da odbijem tog lovca. Pa sad imam skakač E4 kako bih napao tu damu, ali još bolje je dama A5. Ako odigra skakač E5, skakač E4 pa ćemo visiti na F2 pešak, vidite i sami. Lovac D2, idemo, skakač E4. Gde će damu? Gde god je skloni, na crno polje, pretpostavljam H4, ide skakač G6. To dovodi do raspada. Šta će sad? E, sad imam mnogo lep potez. Skakač F4, a imam i top F5. Da vidimo samo šta je bolje od ta dva. Pa skakač F4, naravno. Ako uzme lovcem, uzimam na C3. Gde će damu? Ako je stavi na G4, ide mnogo jako E5. I nakon toga dama pada. Znači na dama G4, E5, mora dama H4 i onda skakač G2 pada dama. Evo vidite, neoprezno je ušao u ovo, ne znajući varijantu, konjica lako dovodi partiju do pobede. 15 poteza, protivnik preda. Dobar trik, ali ne pokušavajte ovo kod kuće. Znači, na F5 crni ne treba da igra trako, treba da igra dama H4 ili dama H3, znači kako bi nastavio da napada i to daje belom ozbiljnu prednost na EF. Naravno, posle skakač F6 kompjuter kaže da je beli totalno izgubljen. Ali kompjuter kaže da je beli nadmoćan ukoliko nastavi recimo dama G3 ili možda dama H4 sa idejom lovac G5 i tako dalje. Znači, zahvaljujući ovim idejama koje crni ima, naravno ima i potez G4, deluje da moja pozicija je ovde jako, jako loša. Ali to je opet tema za neku dugačku analizu i dublju analizu. Ja sam ovde samo teo da pokažem kako trikovi nekad nezasluženo, moram da podvučem nezasluženo, mogu dovesti do lake pobede. To bi bilo to. Kratka i slatka partija, vidimo se uskoro nekom novom prilikom. Veliki pozdrav!